Zdravo svima i dobrodošli u još jedno izdanje emisije Ja sam zvezda. Ukoliko ste pratili sve naše dosadašnje emisije, možda ste primetili da smo vam ostali dužni jednu. Naime, predstavili smo vam sve FIFA igrače osim jednog. On živi i radi u Švedskoj, a ovih dana se igrom slučaja našao u Srbiji, pa smo odlučili da malo porazgovaramo sa njim. Moj današnji gost jeste Aleksandar Ognjanović, kojeg verovatno svi mnogo bolje znate pod nadimkom Srbin. Aleksandre, dobrodošao na Marakanu. Hvala. Dobrodošao u emisiju Ja sam zvezda. Stigao si u Srbiju juče, ali tako? Da. Kako se osjećaš? Jesi umoran? Kako nisam? Jesi se proveo večeras? Jesam. Slavilo? Sinoć i večeras i sutra. Jel? I u nedelju se vraćam. Dokle si kod nas? Pa do nedelje, znači u nedelju ujutru idem za Švedsku opet. Rođen si u Švedskoj, je li tako? Da. Kakav je život u Švedskoj? Kako je bilo tvoje odrastanje u Švedskoj? Pa bilo super, znaš, dosta slobodno. Škola nije toliko naporna, ali je više specifična za te stvari što ćeš da radiš. Nije opširno. Pa da, malo je više tako i onda imaš više vremena da, na primjer, igraš igrice. Jel? I da radiš druge stvari, da pokušaš da budeš što bolje tamo. Naravno. Zaposlen si sad, je li tako? Da. Čime se baviš? Pa kao support za kompjuter i... Tech support? Pa u suštini, ali održavamo i servere na firmu i radimo dosta širom stvari kako se tiče supporta. Nije samo kao call center da zovu, nego zove jedna firma i neki običan čovjek u tu firmu i sad on pita za bilo šta. Znači, treba mi pomoć sa štampačom, pa u isto vrijeme treba mi pomoć sa telefonom, pa treba, znači, bilo šta kako se tiče tehniku na te firme mi radimo. Jasno. Gde su bolji provodi? U Švedskoj ili u Srbiji kod nas? Ovdje. Zbog čega? Pa ne znam, bio sam ovdje dosta kad sam bio mlađi i onda smo, znaš, ovdje možeš malo lakše otvoreno da se izlazi u grad i to. I ne znam, samo je malo lakše ovdje, pogotovo da sam ja bio u Kruševcu, znaš, sve je blizu. Ne možeš u Stokholmu, baš moraš da ideš negdje da bi prolazio stvari. Veliko je mesto jednostavno. Pa da. Rekao si da si imao više vremena za videoigre. Kada si počeo da pokazuješ interesovanje za videoigre i kako je to sve izgledalo? Ma ja sam, kad sam bio mali, sam igrao igrice, kupio mi braća, oni su dosta stariji od mene i kupili su meni da igram i to. I posle sam počeo sa FIFA-om 98. I nastavio sam samo da igram i nisam ni znao da će da bude nešto sad ozbiljno. Ja sam samo igrao volju, ali uvijek sam pokušao da pobeđujem i eto. Naravno. Igrao si na različitim konzolama, je li tako? Da. Na kojim sve konzolama i koje te najviše paše, najviše odgovara? Počeo sam da igram na kompjuter, to kad sam bio FIFA 98 i tu sam igrao samo malo. Posle sam igrao na PlayStation i tu sam igrao mnogo godina, sam igrao baš na PlayStationu, ali kad nisu bili legende, što su sad ikone, nisu bili na PlayStationu i onda sam prešao na Xbox. I onda 2 godine posle su izbacili legendi na Sonyu i tako, jedno i drugo mi paše, isto mi se vata malo drugačiji joystick, ali naviknem se brzo. Gdje trenutno najviše voliš da igraš? Na Xbox. Više imaš profesionalca tamo što igraju i vrlo često padam sa profesionalcima, na primjer u Weekend ligu i malo te više zanima da igraš kad padne takve... Naravno, imaš i motivacije više, ali tako. Htjeli smo samo da te izvedemo na kratko do Marakane. Ostatak intervjua ćemo uraditi u Muzeju Crvene zvezde unutar stadiona, tako da vidimo se uskoro, ne idete nigde. Evo nas u Zvezdinom muzeju, nastavljamo sa intervjuom. Prokuvali smo napolju pa smo se odlučili da se premestimo unutra. Kako je došlo do saradnje sa Crvenom zvezdom? Stvarno da kažem, to nemam pojma kako je uspeo, ali Stevan, naš team menadžer, me našao na Twitch. Znači, ja nisam bio igrao FIFA 3 meseca skoro, možda i malo više, bilo čak. I vidim, uđem na Twitchu, nisam ni koristio u to vreme i vidim poruka. I počeli smo malo da se dopisujemo, ja se mogu da verujem. A kako te je prodošao? Kako je došlo do tvog imena? Pa ne znam, nisam isto napisan na Twitchu. Nego naš video me na listu
igrača na Futvizil negde i ušao na Twitch i nekako me našao i pitao si ti on? Ja kažem jesam i počeli smo da se dopisujemo i posle prođe malo vreme i uradili smo probni stream za Stevana i za ove drugi u klubu i tako i nekako... Krenulo je sve, tako. On je rekao da će doći danas, ali očigledno kasni, tako da nadamo se da će se prijaviti do kraja emisije. Kako su tvoje mišljenje o tome što je Zvezda, što će Zvezda biti u novoj FIFA-i? No super, kako da nije, mislim, što više klubova ima u igricu na prvom, što je bolje. Znači, najbolje bilo su sve klubovi i u Srbiji i svaku ligu tu i bilo bi veća igrica, ali za početak Zvezda ušli smo u Ligu šampiona. Naravno. I zaslužili su. Da li je to bilo za očekivati ili... Pa nije bilo skroz, mislim, ja sam za da je vrlo moguće za klubove da pobede bolje klubove, zato što nikad ne znam kako će da dođe oni da igraju. Jasno. Isto i sad sa ovom našom grupom, imamo tešku grupu, ali možda će da dođu s nekom drugom postavom, možda će imamo malo sreće tu da skupimo poene i da napravimo neki dobar rezultat ipak. Da, sve moguće, pa da. Na kraju krajeva. E-sport je dobio licencu za Evrokupove. Šta misliš o tome? I kako se to desilo? Pa vreme je bilo, znaš, završio se ugovor što je imao Liga šampiona i UEFA sa PES-om i e-sport i FIFA igrica je uzela licencu, mislim, morali su, zato što je jedini fudbalski sad igrica da imaš pravo sad e-sport od toga, gde ljudi gledaju, oni su najavili za ovaj turnir da je imalo 20 miliona igrača FIFA-inih, znači to je mnogo igrača, mnogo ljudi na svetu što igraju tu igricu. A zašto misliš da se to ranije nije desilo nego tek sad? Pa ovi su imali licencu svoju, znaš, istekla licenca, šta se radi? Ne mogu. Počeli iz početka, a? Nećemo iz početka, samo ću pa... Izvinjavam. Zašto misliš da se to ranije nije dogodilo nego tek sad? Pa ja mislim da i FIFA i EA Sport video šta se dešava sa FIFA-om, da postaje mnogo veća od godine do godine, zarađuju najverovatno dosta pare, mislim najviše zarađuju na FIFA-u kao igrica, kroz kupljenje stvari i to. I došlo je vreme da bi dogurali e-sport kao FIFA dalje. Ne bi moglo bez licence za takve stvari, znaš, lopte i samo turnir u igricu gdje treba da bude, da bi izgledalo bolje. Došlo je kao neki prirodan naredni potez, je li tako? Pa da. Šta misliš u UEFA-inoj novoj ligi, Ligi Evrope? Pa dobro, šta, ne znam baš tačno, ne gledam mnogo to više, gledam Ligu šampiona. Ali nemoguće je te ne interesuje? Pa naravno interesuje, ali te veliki klubovi nikad ne daju, ili retko kad daju sve od sebe. I to je malo sad problem, daju kad da pobede, ali uglavnom velike klubove kad igraju Ligu Evrope, malo manje vidiš to što igraju, ali dobro, dobro je za neke klubove. I United je osvojio pre nekoliko godine da bi ušli u Ligu šampiona, ne bi bili tamo bez toga. Koje su poteškoće sa kojima se jedan profesionalni FIFA igrač susreće? Pa igrao sam sa uglavnom svi na Xboxu igrao sam, ali meni umiljeni igrač je Gorilla, što sad igra za Face i protiv njega sam igrao 2-3 put, svaki put sam izgubio, ali posle njega sam igrao protiv Face Tess, njega sam pobedio u februaru, on imao samo dve izgubljene utakmice kroz ceo februar i zadnja je bila protiv mene. I ima, znaš, dosta profesionalnih igrača. A kako bi sebe rangirao u odnosu na profesionalce? Znači, ja nisam ni blizu kako se tiče kroz 40 utakmice, ali moj maksimum bih rekao da je vrlo dobar. Ali kroz 40 utakmice ja nemam, da li nemam koncentraciju ili šta se radi, što moram malo treniram na to, ali 1 na 1 sam pobedio više profesionalca nego što sam izgubio. Samo što ja ne mogu da, nisam kao oni da dobijem 120 pobjeda u mesec. Jasno, da. A šta je to na čemu još treba da poradiš? Pa ne znam. Samo gameplaya? Pa ne znam, koncentracija, da se ne nerviram. Aha. I te stvari. Utiče mnogo na tebe nerviranje i kada izgubiš? Da, kako da ne. Kako to izgleda, jel si besan onako, jel vičeš? Sve zavisi, ako je neko kući, onda vičem, ako niko nije kući, onda u sebe. Da li si razmišljao da se full profesionalno baviš FIFA-om, da batališ posao i da se samo fokusiraš na igru? Pa, da bi teoretski moglo, naravno, ali zato što živim u Švedskoj, skuplji standard, skuplje se živi i za sada to nije realno
za mene i to što sam ja uradio za sad, ali vidjet ćemo ako se dokažem dobro i ja uradim neki dobar rezultat, vidjet ćemo, ja ću uvijek da igram FIFA-u. Jasno. Da li misliš da li bi mogao da živiš samo od FIFA? Da li je to moguće? Moguće jeste, ali moraš da budeš stvarno dobar i da imaš te živce. A to je neki tvoj san možda? Ili više želiš da radiš neki regularan posao, što bi se reklo? Šta bi više voleo? Pa više bi volio da mogu da sedim kući da igram igrice po ceo dan i da mi neko da pare za to, ako ćemo realno. Ali vidjet ćemo. Spominjao si pre intervjua još neke igre koje si igrao, je li tako? Da, igram. Još ranije i sad. Čega si počeo? Osim FIFA? Pa sa FIFA sam uglavnom počeo i posle sam počeo da igram Counter Strike. Tad je bilo 1.4 ili tako nešto. Da. Znači stara verzija 1.6 i posle je počeo na Steam i igrao sam uvijek Counter, igrao sam Warcraft 3, Frozen Throne kad je bilo strategije, a danas najviše igram FIFA, Counter Strike i Fortnite sa drugarima malo. Spomenuo si da imaš drugare koji su igrali Counter za NIP, odnosno Heroes in Pyjamas, SK, tako. Kakvo je njihovo iskustvo u e-sportu? Pa dobro, naravno, Švedska je dobra po e-sportu i tamo je malo više ono slobodno što sam pričao i pre, imaju više vreme za igrice i znaš, deca su puni igronice po ceo dan. Pa prvi LAN je bio organizovan, je li tako? Pa u Švedskoj, Dreamhack. Ne sjećam se koja je tačna godina. Ne znam ni ja. Znam kad su ljudi gurali računare da uđu u... Da, ja sam bio tamo nekoliko puta. Kakav je Dreamhack? Pa super, doživljaj, stvarno, ko voli da igra igrice treba da ode bar jedan put. Apsolutno, verujem. Tamo imaš i žurke i sve, mislim, nije samo... To je ceo event, svega i svačega ima, jel? Nije samo da ljudi sedi da igraju igrice po celu dan, celu noć, nego imaš svašta da radiš. Za kraj ostali su ona kratka pitanja, naravno, koje sve zanimaju. Tvoji omiljeni fudbaleri i tvoj omiljeni klub? Omiljeni fudbaler je Cristiano Ronaldo. Jel? Prosto mi je vrlo specijalan, a onako van Srbije, stvarno navijam za Zvezdu, ali van Srbije onda za Manchester United da navijam. I tu je Cristiano postao šta je sad i kroz toga mi je omiljeni igrač. Vidimo da se menadžer našeg FIFA tima konačno pojavio, ali ima nešto u ruci, tako da Stevane, izvoli, pridruži nam se ovde. Pa, evo, pošto je Aleksandar naš Xbox igrač, Xbox igrači su jako retki na ovim prostorima i smatram da je neko na koga bi trebalo obratiti pažnju u novoj sezoni. S tim u vezi, jedan mali poklon, znak pažnje od kluba. Hoćemo da otvorimo odmah. Nego šta ćemo? Zašto tako? Trebalo je da se odradi to sve. Au. Mislim da znam šta je u pitanju. Čak i ja koja ne igram FIFA. Morao sam da napravim ulazak. Si ga upakovao. Aha, zato kasniš. Htjela si. Uspjevaš li? Nema šanse. Da, pomoć. Eto. U pitanju je Wants to Watch kartica. U FIFA 19 će oni izgledati ovako, sa likom Aleksandra. Evo ocene kako ti se čine, pojedinačne. Brzina, malo... Brzina mi je dobra, ali dribling mi nije nešto. Dribling i... Šalim se, mislim, meni nije. Super. Srećno u ovoj sezoni. Hvala te. Sve najbolje. Hvala što si nam se pridružio i pre svega hvala na poklonu. Prelepo kojim si našeg gosta upriličio. Aleksandar, još jedno posljednje pitanje za tebe. Kakvi su ti planovi za budućnost i da li planiraš još više se posvetiš FIFA-i? I turniri na kojima ćemo te možda vidjeti? Biće turnire sigurno u FIFA 19. Vidjet ćemo, imamo sa Young Boysom, možda će da uradimo nešto. Ali ovako vidjet ćemo. Još nisam ni počeo da probam ovu novu FIFA-u. Šta očekuješ od nove FIFA? Ne znam, za sad izgleda da neće da odgovara, bar meni. Ne znam, to sam, kako sam čuo, zato što meni FIFA 18, koliko god nije loša igrica, ja nikad nisam igrao bolju FIFA. Znači, sad to da mi promeni nije dobro. A snaći ćeš se sigurno. Ma sigurno, ali to je to, vidjet ćemo šta će bude. Hvala te što si izdvojio vreme za ovaj intervju i nadamo se da ćeš biti u prilici češće da nas posjetiš. Hvala ti još jednom, vidimo se.
Stigli smo do kraja još jedne epizode. Nadamo se da ste uživali. Ne zaboravite da bacite like na ovaj video, kao i da nas zapratite na Instagramu i Facebooku. Vidimo se u narednoj epizodi. Ćao!